Zavolćeš je, jebi ga. Ako se ja dobro sećam, radničke igre su bile 85. na Dorijanu. Dorijan. Ma nije, brate mili, 84. Dorijan, kad je bio Izagi, i 85. je bila Kikinda. 80. Pa kako se ne sjećaš, brate mili, pa jesmo tamo bili glavni u ping-pongu, pa jesmo razguzili čuveni kikinski onaj par BB show što su izvali. Je li tako? Da. Brgljač Bodružić. Jo, kako smo ih ravno. Imaš pamćenje ko nosoroge. A onaj Bodružić, nema kineski. Žali se preko novina. Idi sad, žali se preko novina. Ali imaš nekom da se žališ? Idi, žali se u novinama ako hoćeš. Ali pehar, ovaj pehar ne dam. Sad sam uzo trofej čvarkove. Pa znaš ti da je Željac otvorio, da kaže, prvi je broj novina i napravio zato da je pisao tome kako smo mi ispilili onu nogicu, pa je njihova strana stola bila u kosu. Pa daj, čovjek. Ali nikad neću zaboraviti ja, kad smo igrali sa Saboj pokojnim Velinkom Klaćem. Sjećaš se tablića u skidanje? A? Da. Mili Bože, kako je mene Sabo iznenadio tada. Boga mi, mogu ti reći. Ne moraš to da pričaš. Mislim, znaš kakvi su ljudi po firmi, a ja nisam oženjen. S druge strane, Sabo stvarno je zbio impozantan. Ma znam, Đoko, ali tako mali čovjek mrša, razumiješ? A da on tako dobro sabira. Pa ja sam se iznenadio. Ja pišem, on pre mene, pa ja sam pisao sve, on pre mene sve. Jeste vidio to? Jeste vidio to? I sve koje je ti zapisano, tako on ima... Ma, nevjerovatno, razumiješ? Halo? Stani, Jonas, očuvaj. Co robiš? Kak to ribi peknite? Zigmund doma? Šalim se. Treba mi Zigmund, Jonas, očuvaj. Šta? Predstavio se u gospodu. Ma dobro, pa ja i žalbenog zovem, to je neka žalba iz 78. A niste upoznati. Nema veze, važi i prijatno. Pozdravite vašu maminku. Važi. Kad me poskok ćopio na Titelskom bregu, mišli da krademo ove, znaš ove kako se zovu, Mure. Lubenice, ne lubenice, i mene ćopi. Poskok za nogu. I ja šta ću, malo nisam u nesvest pao, ja odmačim osjetim dva uboda, ja padam u nesvest. Pritrča živan, kad me povuko za nogu, a on ima dobar cug, mal me nije izvrno napolje ko čarapu. Pljuno i otišao dalje. Doktori kažu da je toliko isisao da ja nisam posle smeo uopšte da primim serum, jer bi to bio kontra otrov. Jer u svakom serumu ima otrova. Tako je, otac moj ja i on kao braća. Kao braća rođena. Isto za tvoje. Ali ne možeš u startu, a priori, da odbiješ ljubavni roman kao takav. Odakle tebi to pravo da uradiš? Da vidiš kako je prirodno napisan, Dragane. Koliko je divan roman da se rastopi čovek kao šećer u šoljici kafe. To nisi u svome životu video, a pisala ga naša žena. Naša žena Vojvođanka, da. Jer to je, Dragane, priče univerzalna o jednom mladiću iz ruralne sredine koji dolazi u veliki grad, gdje su ga dočekala svetla Velegrada, u kom su, Dragane, svetla jaka, a on iz malog vojvođanskog sela dolazi tamo i nema nikog, čega je i strah. Prvi dan kad je stigao šinobusom, on je nazvao tetku svoju, nije se javila. Dva dana se ona nije javila, ali je njemu to problem, naviko je onda radi. Obarao stabla u ritu, Dragane. Da, Dragane moj. Pa na kraju, kada više nije znao šta će, iz one male barake, jedan nazovi rođak, u stvari jedno đubre prevarantsko, kako je njega opisala, odvede ga u inostranstvo, u Nemačku, da on bude gastarbajter, prevari ga tamo, uzme mu svaki dinar, vrati se jedva nazad ko posljednji golja i upiše, jer je država tada bila stipendirala, upiše vojnu školu i na vojnom balu upozna nju, koja je u stvari glavni junak iz njenih očiju, sve se gleda, tu devojku, i njih dvoje se zavole. A njen otac, to je bio onako da kažem čuveni general zagrebačke, Dragane, oblasti. Jebote, sus, pa to mi zvuči nešto poznato, kao da sam gledao taj film. A taj ga čovek nije volo nimalo.
Samo protiv njega drvlje i kamenje. Dobre, jel? Da, on je sve na slavi ga vređao i izazivo. Jedva je taj dečko to pregurao, ali na kraju je ljubav pobedila, Dragane. Troje dece su izrodili, dva sina i jednu ćerkicu i dobili stan, jer on je postao pilot ruski, dobili stan u vojnoj zgradi. Ogroman stan, 72 kvadrata, uknjiženo 73 ovako. Šta je to, kak ste očičigli se, a? Jel možeš ti da prekineš kada vidiš da neko drugi radi? Jel možeš da poštuješ proces rada u ovoj kancelariji? Jel možeš da zavežeš, na primjer da zavežeš? 1917. A moguće da je 1917. Moguće je 1917. bilo. Ha, ali... Da, ženski i muški čičegliše, dobro, to sam skonto i dole ovo što svira. Okej. Okay. Čeka? Ja? Mislim. A di si ti naučari? Meni? Jesi pono naučari? Pa nisam. Pa što i ne staviš? Što? Nisi pono, jel? Pa zato i ne vidiš da je ovo moja baba. A ovo pored nje, to je Laza Dunđerski. Konju jedan, čoravi. Kontam kao kviz. Znači, baba i taj Laza, oni su u Egiptu, Jašu, Kamilu. Tu ima svirača pored... Jašu, Kamilu. Ta. Jašu, Kamilu. Pa Kamila je kafana. Najčuvenija kafana u Novom Sadu, idiote. Kamila, sedam švaba, puži Kamila. Jesi čuo nekad za to? Eć, da ja tebi pričam, ti... A ovo ovde? Ovo je babača. Ma kakav babača? Šta ti možeš da prepoznaš? Ti nisi babu moju prepoznao, ne babaču. Jebo te svašta. Ja da. Sad njemu treba da objašnjava. Baš čudno kako Nemoj, nisam. Boškić. Kako nisam iz prve provalio da su Laza Dunđerski i baba u Kamili kod Dobro, Boškić. Još nešto se nisam. Ali i tebe, evo sad kad zagledam, ja tačno znam kad je, da kažem neko od našeg kraja, kad ja ovako držim, a čelo mu stane. Razumiješ ti me? I ta građa, i to, glavuđa malo, pa mislim ti meni djelaš više kao naš, nego autohtono, što ti misli, a nema autohtono. Znaš da ti sad i vi dođeš, da se to ispostaviš. Napolje bojica, napolje i zašto bojica. Znači, sloboda, ja da. Ja vama pokazujem u pičku. Aj, molim te da me komšija Boro me zagrade, ja mobil ostavio papirić. Molim te da mu ne znam. Znaš da će kad Đorđi dođeš. Ja doću. Mamo, oče. Halo, baba. Zašto si me lagala? Zašto? Zašto? Panonske mare. Čvarkovi dunđarski živeli na istom otoku. Imali smo plažni bar. Šta si me još lagala? Šta? Reci mi. Sada mi reci odmah. Ili mi nikad više nemoj reći. Odreću te se preko dnevnika. Kaži mi sad, odakle smo mi zaista, ali nema laganja. Jesmo li mi dođoši? Šta? Jesmo? Moja baba, po kako baba? Po kako će mogat? A, iz Beča? Baš iz Beča smo došli. Pa, je, pa, ne, pa ja sam znao, ja vidim, meni i ova sredina čak ne odgovara ovom podnebljegu. Ma da, ma to je strašno. Močvara jedna, da. A šta, Fon Čvarkov, tako smo se, baš Beč, koji bi cirk? Prvi bi cirk? Marija Hilfe, Hilfe, a? Beethoven nam sviro trubu na slavi. Bože. To znao sam. Mogu sam i da pretpostavim. Ali nama je mnogo važnija druga ptica, jel tako, Đoko? Koja se zove Dobrosavljev, kao što smo već rekli. Jer ja sam njega sasvim slučajno stajao ispred firme, pušio i primijetio ga, razumiješ, on stalno ide u zgradu preko puta. Non stop, 4 puta na dan, nekad 5, nekad 10 puta, stalno ide gore, razumiješ? I ja šta ću, ne budi lijen,
odem lijepo kod predsjednika kućnog savjeta, uzmem Beti čarape za ženu, uzmem ono litru dvije ulja, WC papira, kave malo 100 grama, kuc, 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 dobar dan, dobar dan. Ja se sa njim raspričao, on mi se otvorio, čovjek iz Grahova, Stičeva polja, druže Tito, ali ti dosta garde, što ti drvari Grahovo dade, šta ja znam, riječ po riječ, kaže on meni, Dobrosavljev je tu iznajmio stana, trosoban namješten, nov. Znaš li ti koliko to košta? Pa samo stan kiriju, jer je postanarski stan, pa je kirija, razumiješ? A plus ti kad si postanar plaćaš račune, kao da je tvoj stan. Što iznajmio stan? Pa otvara video klub. Što? Šta će mu trosoban stan? Šta misliš? Šta misliš, šta će mu trosoban stan? A pitanje je ostalo jedino koja će, da kažem, ženska ptičica krenuti gore u zgradu. Gdje si tetak? Čus, Radenko, što kažu ovi tvoji gore, a? A ne poslati meni polovne one fulde gume za ladu, jel? Šta, pa nema veze, jel? Ma da, šta će to budali misliš u sebi, jel? A kakav novi biznis? Šta da budem? Sembić! Šta? Ja da budem čovjek Sembić hodajuća reklama, ja da budem! Ma neću da budem čovjek Sembić, nisam htio da budem ni vampir u Temšvaru, pa nisam htio da budem ni Jeti na Plitvicama, nisam htio da budem Međed u Bugojnu, jel ti jasno? Nisam htio u Njemačku da je u stvari da radim na baušteli, pa poslije što si mi žene one ma jeb se tetak i ti Sabine, jebala te kose ona tanka i samo da znaš, Bimbu ti je brat inspektor na manjači, e tako, čus tetak, čus. Bravo! Možeš da kažeš da ja možda nemam sina jednog kojeg možda imam u pečuju, ali da kažeš da ja ne znam što to znači, to je čista glupost. Ja, Dragane, imam komšiju koji je, tako reći, meni na grbači, pa ta usta isto traže, iako nisu, da kažem, reprezentativna, obezubljena, nikakva, čitav dan po njima nešto crno u uglovima, ne znam da li je socet kafe, da li je mak, šta je, i sad ti meni kažeš da ja ne znam što to znači. Dragane! Saslušaj me, pusti mene da zaposlim Živana. Njemu fali godinu dana do penzije. Kad dođe do penzije, ja ću ga uzeti pod svoje i uzet ću mu penziju. A tebi ću izaći u susret i pokušat ću s tobom zajedno da zaposlim tvog Milančeta. Pa šta, hoćeš da kažeš da ja ne volem tvog Milančeta? Ja, koji sam u poklon donao ono jedared, ono zeleno što sam kupio veliko sa dvoje očiju, pa kad sam odmah kaže, čaka, ja to ne volim. Hoćeš da kažeš da ja ne volim Milančeta? 10 evra ja sam to platio u Rumi i šešir sebi. Vidi se da on nije najviko da kažem, svilen je, on je iz grada, jevga, nije on najviko da se kupa hladnom vodom, tako, razumiješ? Ne, ali zato ja ti kažem, mi, kod djeca, kad smo bili da kažem, jeb ga, hlapci mali tamo išli puni, trčali. Pa nije bilo dana kad se mi ne okupamo. Zima, ljeto, nije bitno. Znaš kolika bude u nas zimi? Da, ljudi. Pa -10, -15, -20 bude u vodi, a napolju još hladnije, razumiješ? Da. Sve se to izdržava. Ajde, dosta priče, treba neke pare da se zarade. Pljusa, sine moj. Okay. To smo dobili čim smo sleteli od Vankvoka Nua. Oni nose pljusu, ti god krenu. Ako idu u klazet, nose pljusu. Ako sede kući, nose pljusu, zato što se međusobno s tim obračunavaju. Kalima, ima jedna mala, da kažem ovde, žičica. Kad duneš, kad te ubode kurare, kad krene da kulja, 10 sati spavaš. Samo u venama teče kurare. E, sine moj. Ne. Pa ne, ja kažem njemu, ali mi nismo navikli na te, da kažem, plemenski uslove. Tršte vi nju u sebe, kaže on meni. Jer zašto? Kivni su bili na nas. Pošto smo i mi žene, uglavnom Marjanović. A i druga stvar, jednom dok je šetao, iza jednog vodopada, kaže meni Marjanović, dođi Đorđe ovo da vidiš. Ja provirim, grublje slonova. Slonovače, koliko hoćeš. Kljovi ima ovako 4-5 spratova. Kaže, nosimo sve kući, tovari samo. Daću im neke tranzistore, nek se gledaju u ogledalca, on im podelio. Oni natovariše kljove na jedan veliki voz i mi sve kući. Pa dan danas ima ti kljova. Pa eno Marjanović ima vikendica čitava od kljova od slonovače. Pa njegov je rođeni brat Stevan Marjanović. Di god je na slavu išao, delio kljove, piše. Sretna slava od Stevana Marjanovića. Imam ja jednu jebote sunce. Volka je čoveče.
Tu iza, tu dobro pogledaj, tu dobro pogledaj. Ma nema ništa. Ma nema ništa, pa nemoj meni da pričaš, nema ništa. Tačno sam je video. Evo je, bila je tu u Kubanovu, pa malo si išla prema Štipu, ja sam je tu uplašio i onda. Štip, Leskovac, Prokuplje, Kragujevac, Novi Sad, Bjelovar, Partizanska Drežnica i odatle otišla iza ormana, čoveče. Sigurno ćeš je videti, znaš kolika je, ko američki palačinjak. Nema ništa. Ma ja ti kažem da je tu. Mutirala od bombardovanja, 100%. Ja sam gledao film jedan sa Živanom, kad su njima mutirali pavuci u tom selu u Americi, kad je to poraslo, kad je to počelo da skače, pojedoše i selo i ljude. Ima neka slika. Ono čisti je prvo. Ali nema ništa drugo. Bože, mi u firmi. E, kad se setim... Evo ima neka pavučina. Pa jesam ti rekao, tu gledaj dobro. A to je pavučina, a od ovog domaćeg pauka, to a nema... Kakav domaći pauk, crna udovica, budalčino, crna skroz crvenim flekama. Misliš da ne znam? Misliš da ne znam ko je crna udovica? One, kad završe da kažem to što imaju sa muškim, one ga nogama obujme, sa dva ga zuba ubode u vrat i taj muški, Auf Wiedersehen. Da, da, to je u prirodi svih žena. Dobro mi je baba i rekla. Svih žena osim moje babe. Jer je ova bugarski gospođica, ona je meni stavljala crne jedne pilule, video sam dobro u sutlijaš. Pa evo ga Boškić, pa slepši! De? Evo ga tu odmah kod... Evo ga tu kod Urbana! Drži ga sad! Boškić, obe ruke ga uvati! Nemoj da ti pobegne! Aj, aj, majko! Skinite s mene! Opije mi oči! Boškić, beži! Beži od mene! Šalim se, nema ništa tu dole. Aha! Šalim se, samo... Šalio sam se, čika, Đorđe! A, treba tako da se šališ. Ja se paukova bojim. Ja imam arankofobiju. 62. na mljetu. Bela Mihalji, turio mi ugaće. E, molim vas, samo da moju porodicu više ne uzimate usta, pošto mi nismo ništa gori od drugih. Nemojte sad... A od kojih drugih, Boško? Pa od drugih. Od kojih drugih? Dobro. Od ovog naroda jadnog, napaćenog, što žuljevitim rukama to blato, da kažem, što nema šta da pojede. Od tog naroda, jel? Recite mu, Zađo. Recite, izvoli. Šta sad? Da, sad ću čuti. Sad ćeš svoje čuti. Sad ćeš svoje čuti kad on. Sad ćeš čuti svoje. Boškić stariji. To je stariji sin tate Boškić. Ne, prvo ćemo tatičku. Tatička. Upravni odbor carine i direktor graničnih prelaza, direktor SDK, sve u periodu 92-95. To je kad si ti pao sa farmericama. Šta? Sađaš se kad si na graničnom prelazu 300 farmerica. Sunce. Onda ide mala pauza, pa postaje čovek istaknuti, piše član Jula i direktor televizije u periodu 96-99. E tu se 99 pojavljuje i brat, zajedno koalicija, pa obojica u DOS. Jel treba još da čitam? Nemojte da čitate zašto su to laž do laži. Vi dobro znate, sarađivali ste sa mojim ocem, da je veliki stručnjak. Da jeste. Nuklearni fizičar iz Vinča mu nije ravan. I zbog toga su ga zvali i tamo i vamo i zbog toga je promenio toliko poslova. Vi to dobro znate. I sam je sve, politika ga nikad nije interesovala, odmah da vam kažem. Jeste, kao ni brata, koji, mislim, možda ga interesuje brata malo više politika, ali nije ništa, nikomu nije pomogao. Ni otac mu nije pomogao, nikad ma, sve samo ti, radio. Boški, vjeruj ti u te priječe. Vjeruj, samo ću ti ja nešto reći, Boškić. To u naše vrijeme nije bilo, te nije duple bunaha. Misliš da bi Marijanović direktor dozvolio to? Lijetio bi dupe u guzicu pa bi išao napolje. Tako je, Dragane. Šta je bilo u vaše vrijeme? I kad je partija nudila, vraćalo se! Tako je. Pa ja sam vratio papir. Ja sam bio izabran doživotni predsjednik Lovačkog društva Deždevnjak iz Vilova. Ne! Cijela sala ustala, iz pušaka su pucali. Kad je počelo krupno zrnevlje po meni da pada, oni su besni što ja neću. Ne! Ja imam pilad, neću da se kosim. Ne. Uzmi neko drugi, nek bude. Tako. Zašto ja dve da uzmem stolice? Bila cijela u državi akcija. Đuro Pucar stari bio živio. Jednom odeš u Beograd i najebeš ko žuti. Ne mislim ove tvoje da kažem ova partija politička, nego puna mi je glava to, puna mi je glava. Nemoj sad, Dragane, nemoj sad glavo. Srbin posle 43 godine otkrio da je danac. Ma šta nemoj desilo. Sad? Šta nemoj sad, Đoko? Cijeli život nemoj sad. Od Ogulina priredbe nemoj sad. General Stanko Borata, vojnik Torbica, nemoj sad. Smikina Kuna, nemoj sad. Ma jebote sunce, jednom odeš u Beograd. Odmah sranje, otišao kum i donio iz Like šipak Smiljka da pravi pekmez. Izašli lijepo ko ljudi, popijemo pivu ispred prodavnice, u centru živi. Razumiješ ti mene? Kad odjednom tuštaj malko nas,
milicija dolazi, vidim ja dolaze niko kornjače. Em s jedne strane idu neki u šarenom viču, Ljubo je ljudsko pravo, pa ko je Ljubo? Ljubo vozač se celio iz Beograda, nema 20 godina, njega je tamo Đogo doveo. Idu ovi s druge strane, razumiješ ti mene, dolaze, ikone se slavske nose, idu svi viču nešto drugo. Mislim se ja, pa koja je velika slava u nedelju, razumiješ ti mene, a da mene niko ne zove. A neka trojca navali na kordon, a sad će policija po njima pa po labrnji, razumiješ? Pa ja kad sam to vidio... Bio je atentat. Ma šta, atentat, dobili su malo po labrnji, pa ko nije dobio od milicije na takvi događaj? Ja 91. do 95. stalno po labrnji, pa nije niko dizao devu oko toga. Jer ti mene razumiješ? Ne. Kad odeš u Beograd, uvijek neko sranje. Jel ovu malo od ovog mati, jel Mišo Banana, jel je Šarić, jel je ovo hapšenje, jel je ono hapšenje, jel je neka mjera štednje, sad svi govore štednje. Pa kako čovječe, pa ne možeš ti od mene uzimat 20 godina svaki da. Koji dođe i onda mi govori štedi, štedi, štedi. Na ekskurziju u Njujork se ide, a govoriš mi štedi. Ma jel ti čuješ, Dragane, šta ja pričam? Pa bio je atentat, čovječe. Ma ne možeš ti jesti kravijar, a ja kuruzu i zatvorit kafanu i reći ajde da podijelimo troškove. Otkad znam za sebe, stalo je neka, da kažem, promjena i reforma. Od Milke Planinc vozio Fić, mlad bio, volio benzin sipat, ne može, kaže, par ne par. Da. Ovi došli, pala Jugoslavija, od sad će se mijenjati. Ovi pali, oni reforma. Došli oni, prošli reforma. Ovi sada reforma. Reforma, a meni gore. Kako koja reforma dođe, meni gore, mojoj djeci još gore. Razumeš? Pa dokle više to tako? Pa ja sam znao, ali ja sam mislio ima nade. Ja sam se u Beograd 95. razočarao. Oni sjede u kafićima dok srpski narod krajne. Dobre. Ma pusti mene, manj, pusti taj Beograd, razumeš meni. Ma ima sreće, sreo sam ovo kuma ličinu. Baš mi briga, zvaću policiju, pa neka ga uhapse ako je već toliko lud. I šta onda? I šta onda? Neka uhapsi, ide u zatvor, šta onda? Uhapsit će Jorgotha. E? I šta će onda biti? Onda će da dođe Aristoteles. I onda će da uhapse i Aristotelisa. I šta će onda biti? Onda će da dođe Dimitraki. I onda će da uhapse i Dimitrakija. I šta će onda biti? Onda će da dođe Nikostratos. E, sine moj, Nikostratos je strategos. On te neće voditi nigde. Ima pušku s dve ovako debele cevi. Ma daj prekinite, šta... Ma dajte, šta je ovo, kako ovo... Daj, Dragane, aj molim vas, pomozite mi, recite nešto vi. Recite nešto na sve ovo. Zavolit ćeš je, jebi ga. Ja čim vratim moje kredite i da kažem da se penzionišem, vraćam se u zavičaj. E pa nije dobro kalibrisano ovako, brate mili. Ali neće nikad, ali neće nikad, što kaže mama moja svako jutro. Jeli džokice, jesu otišli kućama? Ja kažem. Hteli su u gradu Novi Sad da žive u zgradu, a sad stalno kuhaju. Na sutlijaš je ispada kroz sup. Ne, šanse nema da kupim to. Mislim, dobar dan. Šanse, recite joj, nazovite ga, recite mi, vrati 500 evra kapare. Odmah. Ali odma. Jeb ga, sine. Mislim, ne znam jesi ti to radio prije ikada ili šta ja znam da li si ikad bavio tim, ali kapara se ne vraća, to je da ti kažem pravilo. Treba se ranije misliti o tome. To je bio kapara za salonski stan koji sam ja vidio na slici, a ne za ono sranje u koje ste me sad vodili. Pa, nisi da kažem to dobro, pa nisi to dobro vidio. Nije to stan sad da ti kažem na prvu loptu koju sam uzela. Ali kad ti, da si ti malo, da nisi onako izjurio, da si malo ostao, vidio bi da je to jedna dobra prilika, da ti kažem, dobra prilika, upravo ste, zato što je to jedna rijetkost, da vi od 45 kvadrata napravite 3 sprata, truplex, pa dajte molim vas, ko vatrogasni dom, fali šipka samo. Tri sprata, ali zamisli ti, tri sprata, svaki sprat ima svoju sobicu i gore mokri čvor na vrhu, jebe, ali zato je pad odličan, razumiješ ti mene? PP, čovječe, gore plus, to je funkcionalno potkrovlje, malo kosine ima da ti kažem nešto, recimo za dječicu je odlično, do 1,20 m, tako su djeca. I sam si, što je važno, nema u zgradi drugih ljudi, pa znaš ti kako stara izreka kaže, ne, čovjek je sebi najbolji komčija i ker, da kažem, a gradnja, pa to je odlična gradnja. Ja znam kako Jojo i Branja radi. Pa to je sendvič zid, čovječe. Da ti kažem, hrastovina dolje ide skroz. Gde ide hrastovina? Ono je laminat. Pa laminat, ali motivisan je hrastovina, razumiješ ti mene? Ima prave da zidovima ona boja, kako se zove,
mokra boja, što se može pratiti. Recimo, ne daj Bože, da. Djeca ti pišu, ti možeš nju, razumeš, skinuti. Ima parkinga koliko hoćeš. Pa ima parkinga Torbice kad je 15 km od centra. Naravno, može Boeing da se parkira. Recite mu da mi vrati, ja sam hteo nekretninu u centru, u prvoj zoni. I zato sam dao 5 centar, centar, ej, centar. Samo neke centar, što kažeš. Šta vi sad imate protiv centra? Ma ništa. Da bi me tatom zvao, i prokletog centra. Tela je da živi iznad bioskope, to je. Šta? Oranički djevlje. Sine moj Boškić! Gdje si ti do sad? Hm? Se sad dolazi na posao? Jel ja moram sam da vadim krv. Šta si radio? Vadio krv. Vadio krv? A nije, ono, redovan servis, što kažu. Kontrola, redovna, sistematska. Krenuo sam na tenis, malo ozbiljnije radim sad sa trenerom. I moram da proverim u kakvom sam stanju, razumete? Ne smem odmah u jak trening da uđem, u taj trenažni proces. Jo. Shvatate? Tenis, a? Tenis, tenis. Što kažu, kraljica sportova. Pa, nisam siguran. Nole i bole. Vi kad se uvatite, to će prštat na sve strane, jel? Što će biti teniski turnir da se priča o tome. Malo si, sine, zakasnio. Oni s 5 godina počnu. Ti si već sprcao dovoljno godina u guzicu, trebao bi da se okaneš reketa, jer više ni reketi nisu što su bili, nekad su se pravili od crevaca, od mačke, da se okaneš da, i da se uvatiš predmeta. Da ti lepiš na predmete fino, notiraš 22/3, 22/4. Nisam ja mislio profesionalno se bavim, pa mislim, naravno, ovo je sve rekreativno, moram malo da unesem, razumete, nekog sporta. Mislim, nisam ja mislio na Wimbledon ide. Wimbledon. Znači, ti hoš da kažeš, šta? Znači, taj intramek i onda ti uzmeš, metneš, na primjer, metneš... Nešto. Sin. Znači, neki članak, ajde recimo, znači, novinski članak, i mi postavimo na internet, razume, evo, novinski članak, predsjednik sindikata Torbica Jove Dragan pokreće štrajk radnika, na primjer, tuf. Da. I sad, na primjer, krenu ispod komentari. Sad neko kaže, nikad u istoriji sindikalne borbe nismo imali takvog vođu, bravo za Torbicu Dragana. Drugi kaže, on je kralj sindikalnog rata, neće nikad ustukniti, uvek je bio za mladog čoveka. Pa, tako. Onda se pojave drugi, ako su ti botovi drugačije plaćeni. Pa kažu, kako ga nije sramota, izdao je 1000 puta, pa drugi isto koji može biti ili softver i to. Kaže, pa zar je to onaj isti Torbica koji je se sa Lapurom tetkom podmitio na krajiškoj pesmi? Ko ti je rekao to? Ko ti je, ko? Pa što je rekao Smiljkin brat Stevo, jel? Za šta? Za krajiškog pjevača. Ha? Kako ti s njim pričao uopšte? Jel? Pa šta je on, šta je mogao? Jebote sunce, mali mu se stisao onaj njegov. Pa šta ga dovodiš 4 godine? Još kad je vidio mog Milana i Miloša. Kad su oni zagrmili, rodio se, postio na vodi, nema brata dok majka ne rodi. Mali se stegnuo i svezao se skroz. Razumiješ, ti mi je pustilo djeta suzu. Pa to grmi, nije to za djeta. I sad je on viče da je tetak namjestio. Hajde, molim te. A ja ti kažem da je taj tetak, to je možda čak i najveći car. Ne znam je li mu ono kosa ili lička kapa, ali taj čovjek je. Ma on je ne ja sam kaži. Iz glave, samo lupe to primjer. Šta se palite i vi? Šta je lupe? Šta? Ne, samo sam teo da vam, okay. Čekajte. Čekaj, imam ja pitanje. Moment. Dragane, Dragane, šta se dešava? Aj, jao, ne mogu vjerovati. Pusti se, odmahni se da vidim ja šta radi malo govno. Odmahni se ja da vidim šta radi. Joj, šta ljudi rade, ne mogu da vjerujem. Šta rade? Šta rade? Evo ga. Vidi ti malo govneta. On s ličnom popola dijeli narezak i bijeli luk. Aj, jepe je. Ti, Đorđe, budalo! Najveća budala što se vratila! Pogledaj. Sad mu ne smrdi beli luk! Izličeni ni čeljusti koji jede paletu luka dnevno, nego mu je smrdilo ovde kad smo jednom jeli ti i ja! Smrdiči ka Đorđe, smrdiči ka Dragane! A, šta rade? U, kak su ljudi! Pa odakle im pare za to? Beži! Odakle im pare za to? Pomri se, djevlje. A, jo, dakle im novca, čoveče Boži. Šta, šta? Pa oni piju surutku kao da je voda. Pa odakle im pare za surutku čistu? Ne, pusti, materinu, maj, odakle im pare? Odakle im pare? Mene pitaš odakle im pare? Pa ti znaš kolike plate imaju oni u reanimaciji? I šta se od oni rade? Skendiraju. Stavljaju papire i pretvaraju da bude digitalno. I sad oni imaju plate. Pa oni plate imaju direktorska koeficijenta, nije nikad dirano. Skandiraju, pa to sam mogao i ja da radim. Ma nemoj, pa zato u platu bi ja radio.
Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? 5 minuta on ne može u kancelariji da sastavi. Ne može! Ne može, to je priroda, to su geni. Ne može. On kad bi sada sabrao, on 30 godina radio. Sada kad bi sabrao, za njegovih 30 godina, koliko on proveo u ovoj stolici? Pa njemu treba još 25 godina do penzije. Pa ne bi do sata dobacio onog što se deli. Za prvi oni 10 godina ni vade. Ma nema šanse. Ma ne, ja sam znao. Čim sam ga prvi put ugledao, ja sam znao da nešto ne valja. To je ko surdača. To su repovi. To su brčine neke. To su bele čarape na njemu. To je kragna do vakcine. To su one uskakuše crne. Katastrofa! Dodele ga meni za vozača, meni i Marjanoviću. I ja kad sam prvi put kad sam ga vidio, idemo kažem, slušaj, je li auto spreman? Kaže, jeste. Evo ovako ćemo. Idemo u lov, Marjanović i ja. U Gajdobru u lov. Jesi čuo? Kaže, jesam. Dobro, spremi se. Prvo ćemo, kažem, ja njemu svratiti u Silbaš. Zašto? Odmah on postavlja neka pitanja, odmah on mene... Pa treba, kaže mu, da pokupimo Marjanovića, ima tamo jednu... To je mađarska vižlja. Divan, fantastičan pas boje čokolade. I nešto meni za piliće, nije ni bitno, da pokupimo. I onda ćemo tamo doručkovati i sutra nastavljam put. Ja s Marjanovićem ukrštene reči i one male što su izlazile. Ja tu nešto se zapričao kad ja kažem, no, pa da mi idemo, pa Silbaš, levo Silbaš, kaže on, znam. Otera on, kaže, stigli smo. Pogledam ja Maglić. Šta je sad? Kaže, samo nešto da je... Izlazi neki njegov rođak, 2 polutke nosi. Da, da, Boškić, 2. Kaže, jedna za Dragana, jedna za njegovog direga. Izljubiše se oni. A ja? Šta, ja ne jedem meso? Šta? Ja ne jedem meso, jel? Pa nećemo tako. Pa sad ćemo videti. Kad odem u Gajdobru, kad ja napunim pušku, kad ja ubijemo 400 kilo vepra, malim... Glavni arhivator Čvarkev Đirđe. Radimo, direktore moj. Da, dobri moj. Da, jest. I ono jeste. Evo, da, nama kakvi, nije mi ništa problem. Ma, ne brinite ništa. Nemojte zube prati. Vedeš, te rumena. Rumena moja bela. Zdravo, Đok. Zdravo, Dragane. Znaš, nije lepo reći, ali ajde svoji smo. Baba moja, ona ti je bila kocoš. Ma nemoj. Da, da, kocoš. Pa znaš šta, ona je Čenej, mi smo na Čenej imali manje. Znaš di, ona je aerodrom. Sve je to, Dragane, ona prokockala. 3 dana i 3 noći s nekim dunđerskim igrala i on joj odnos sve na kartama. Da mu na 18 kaže da je izvuko. Tako posle, kad su došli komunisti, proglasili ga kulakom, pa ga dobro ispičkali, zavezali za jednu banderu i on onako isprebijan, a baba moja u HTZ bundi, damu nosi u ruci i oko njega. Čitav dan da dobro zapamti kad je nju zajeba. Ali nikada više nije od Tomaševca uzela kartu u ruke. Popa jedan joj rekao, kaže, kad bude smak sveta, gospođo, prvo će, kaže, nestati kocoši. Ljudi da nestaju. Kako misliš ljudi da nestaju? Aj, gluposti. Od jedared, slušaj šta ti ja kažem, od jedared prvo će da nestanu kocoši, pa će da nestanu žene sumnjivog morala, pa će Slovenci i čovečija ribica i onda Bosanci. Živanova mama Mila, ona nije samo obični švercer lomljenog zlata, ne. Ona je, dečko moj, i vrsni okulista. Da, da. Da, da. Ona crno jarca glavu. Ima na svom stolu kad sedi. Oči prevrne jedno unazad na belo i od ozgodim se spusti iz malog prstena pupčane vrpce kad se Živan rodio. Ona čita, proriče i gleda. Što mu prošlost, gleda, budućnost i sadašnjost. Ona je sanjala. Istog dana ustala, uzela onaj veliki, da kažem, što se nosi onaj grudnja kosmicu, ženski, brushalter, lomljeno zlato stavila i za Bugarsku zašto? Sanjala je da će Bugarima jedan čovek reći, pa ljudi moji, je li to moguće? Dan pred, nemoj. Radanović na 3-2. Nemoj, da je ona... Dan, pa šta misliš, otkud Živan u dirižabl? Šta, Živan je uštedeo za dirižabl kao rudar u Majdanpeku? Ma nema šta, Živan je dirižabl tada od nje dobio. I ona mu ga parkira iza kuće, uvatila se već mahovina, nema više toplog gasa, nema toliko pasulje za njega, da on, jer komprimuje ga. I on sada, pali ga jednomesečno kada hoće Fraušilovička da ode iznad Češki buđe u Jovica da leti, on samo ga tada pali ide. Baba mu
moja ih prezire kada to rade sa pravom. Narod nema hleba da jede, kaže žena, a ti imaš da se šatkaš od Idri Žablu iznad čeških buđe od Jovica. I samo da ti kažem nešto, sine. Da li ti, Boškić, znaš da ona kada proriče 4,5 kile olova, 200 grama kima i onog malog bibera, stavi ju jednu, zameša ovako dok se to ne istopi, iz dve zlatne kutice pritisne na dugme, izađu dva mala majmunčića iz Kolumbije, koji krila imaju i jedan sviran. Dajte, molim vas, čekaj, dajte, bili žabali krilati majmuni iz Kolumbije. Idemo, jeli ste nekad supu, to je fazan, mislim, supa ide prvo od fazana, a kasnije ga pune sa tartufima, znači on se bocka sa biftekom i tartufima. A šta je vama pričam? Ajde, rešavajte to tamo. Kornjače Rade, sad ću odmah da ga rešim. Odmah rešim. Gdje je sad taj Kornjače Rade? Gdje se nalazi Kornjače Rade? Druga polica desno. Jao, Boškić. Jao, Boškić, što si inteligentan prirodno o porođenju. To je čudo jedno, kako si ti inteligentan, dečko. Znaš gdje stoji koji predmet, ne moraš ni da ih pogledaš. Kao mladi Sherlock Holmes. Čast mi je da radim sa tobom. Ma ne, ti bi trebao da ideš u policiju da radiš koliko imaš fotografsko pamćenje. A možda i oćo, kako je krenulo. Pa možda i oćo, pa vidjeli ste šta se dešava, gledate dnevnik. Premijer je lično predložio mog brata za ministra policije. Nije zadovoljan, ali sada vam ne pričam. Tako da ću ja verovatno ići za savjetnika nekog tamo negdje da mi pripada nešto. Je li tako? Gdje ću ovdje da trunem? Treba mi moja sekretarica, jel da? Tako je. Prekidaj, trči! Trči, idi štampa, izveštaj! Gotovo je! Dragane, otvaraj! Otvaraj, to je Živan! Neće da me vidi! Živim! Izveštaj! Opa! Dobro! Ministarstvo zdravlja! Jel otišao? Neće da me vidi na poslu dok sam. Ma, ajde, ajde, samo pijeći. Malo mi je glupo. Ba, nije nevdje on belu mačku sad. Ministarstvo zdravlja. Odlično. Odličan pečat. Viš kako je solidan. Evo mi ću ćuđe. Ajde, daj. Malo štampač gužva, ali možda bolje izgleda tako, znate, kao da je... Ne brini ti. Da nije sad štampač. Ajde. Dobar. E, tako. Ajmo, Dragane, da nosi vaka čast. Prođe smo ljudi, a? Ajmo, brate, mili. Čekaj da odnesemo, čekaj, ali tebi svaka čast. Majk, ovo što si nas spasio, od mene imaš šta god doćiš, ja ti kažem. Nego jedino me još zanima šta si dao Vukosavi, čovječe, dragi. Moraj, a? Nisi džigernjaču, nisi, moraj biti neki jeb, da nije janje. Jer ona voli zapinjače, ona voli slano, pa poslije može da se napije. Nije bitno, tu je nalaz, nije bitno. Svaka ti čas, Vočkić. Ajmo. Šta? Stvarno, Boškić, kako si? Nisi valjda si ne? Ne, ne. O Bože me sakloni i spasi, gospodine. Izvini, sin, ja sam umoran jako. To, nije baš. Nisi me. Objasnit ću, ajde, ajde, ustanite, ustanite. Šta, ja? Vežba poverenja. Ja prvi. Jel shvatate? Da. Vi okrenite se, okrenite mi leđa, leđa skroz. Pazite sad ovako. Znači, ovo je vežba poverenja koja treba da nas spoji na nekim potpuno novim nivoima. Shvatate? Dakle, vi se sada prepustite, padnite unazad, a kolega će vas dočekati. Može? Pa, sa, ja ću vas uhvatiti, morate mi verovati. U tome jeste poenta vežbe, važi? Znači, ja samo nazad... Tako je, idemo na tri. Sam Bog da, što kažu. Ali tu je kolega, ova vežba pokazuje da je kolega uvek tu. Shvatate? Ajde, idemo na tri. Ajde ti ga broj. Ajde, jedan, dva, tri, opušteno samo. Vidite. Sad ja, sad ja, sad ja. Sad smo povezani. Sad ja, pomeri se, sad ja. Ajde, Boškić, ajmo, Boškić, sad ja, čekaj, sad ja. Znači, idemo sve isto, puno poverenje imate u kolegu. Jedan, dva... Pa da magde u mnjak. Gde? No. Jel vidiš ti, dečko, ovu kancelariju? Ali vidiš ovu kancelariju kako izgleda? Vidim. E, ova kancelarija izgledala isto ovako, kada sam ja prvi put u nju kročio i izgledat će isto ovako i za 20 godina. Tačno tako. Ali neće. Ali hoće. Ali neće. I upravo je naš premijer da kaže. Pa čitajte malo novine.
Pa nije, na tome mora da se radi, vi to ne razumete. Vi ne razumete da mora da se žrtvuje koja godina, da ovo ne bi izgledalo više ovako. Vi ne shvatate da je sad potrebno da se svi ujedinjamo i da svi krenemo napred i mora da se radi, radi da bi se sve promenilo. I to vi ne shvatate, a promenit će se i ja vam kažem da ovo mesto neće biti isto za 20 godina. A Boban Deki i ja... Na jednoj strani je ovako šanka naslonjena i gledam ja nju, gleda ona mene, mislim, samo čak... Mislim, bio sam otrov za žene, onak, pitaj po ovde po firmi. Ti možete slušati što ja tebi pričam. Alo? Ja, da sam po ceo dan, kao ti sada, kucko u to sranje, ja bi od glavnog arhivatora, Đorđa Čvarkova, dobio takvu šamarčinu da bi se okrenuo na opačke. Jebe se tebi, balav. Ajde, ustaj! Treba da me voziš u pokrajinsku. Treba pokupimo mamičku. A oni, Boškić, ustali, kao omamljeni idu. Kao omamljeni idu prema meni. Evo ovako idu. Jedan ima zube, jedan nema zube. Vilica cela fali, šta ja znam. Evo ovako idu. Šta je to, Walking Dead, ona serija? Ma ne. Baba imala godišnjicu mature, znaš, pa su se skupili ti njeni prijatelji. Pa kad su nas videli, krenuli prema nama. A Živan bezobrazan, on im je puštao kao muziku i sad oni su hteli da bude šta ja znam, Zuma, Zuma, Bakalar, O mama i te pesme, znaš, koje stari slušaju, a on ne, on samo brze. Prvo Kolubarac, to nisu mogli nikako. A onda posle pustio im onog Michaela Jacksona, znaš, Thriller ono, znaš. E, a oni ovako igraju, a ono ide. Ti-di-di-di-din-din, ti-di-din-din, ti-di-din-din-din-din. A oni ovako, ne mogu, ti-di-di-di-din-din, ti-di-din-din, ti-di-din-din. Ne mogu da stignu, znaš, to je za njih brzo. Ali da, šta da ti kažem, lepo je ipak setiti se škole. Da. Da. Da, da. Šta ja znam? Sipaj neku ladnu vodu na njih. Šta? Pa znam da ne možeš da... Znam da ti se deru ispod prozora popodna... Pa šta da ti kažem ja drugo? Te dve beštije se ne mogu razumit drugčije. Ladnu vodu pa da vidiš kako će se smiriti. Da, da. Poli. Ne znam. Možda. Možda je bolje ulje. Ej, razmišljaj sama. Ajde, moram da radim. Imam dosta posla, ajde. Ne mogu sada pričam. Ljudi me gledaju u kancelariji sa mnom što sede. Sa mnom što sede, gledaju me. Treba da pred njima se svađam. To hoćeš? Prijetno, bako moja. Šta, mačke, a? Parenje? Znam je to. Nekad, što kaže moj tata, znalo se bar kad je februar i sada ovo vreme njih je skroz poremetilo to. Ne može znati ništa. Molim? Mačka joj se pare, jel da? Pa da, znam, ali to je buka neverovatna, to sa vodom, jel da ih otera. Kakve mačke, ajde. Pa ispod prozora, šta? Pa ne, ne. Živan i Šilovička. Išli u bioskop. Gledali neki film, nešto, 50 nijansi, šta ja znam. Pa poludili. Poludili načisto. Ispostavi se, Boškić, da je to neki erotizovani film. Erotizovani. Šilovička poludila. Načisto. Spopada Živana di može, čim može, di god zađu zugao, odmah skače na njega. A on? Mislim, on je alkoholičar. Ne znam da li sam ti nekad rekao, nije lepo reći. Da. Ne može više čovek u godinama baš tako kao što ona zamišlja. A ona pohotnica matura samo na njemu, pa nogama ga ovako sve žiga kroz guzicu. Ajde, molim te. Pa ispod prozora, Živan vrišti. Ne mogu, ne mogu ova noga. Poli, reko, vodom. Završi to i gotovo. I baba sad navalila. Kaže, hoću ja da gledam šta je gledala Šilovička. Hoće ona da ide u bioskop. Ja da ti plaćam karte. A znam te, ovaj 50 nijansi sivo, to je baš sad popularno. Mislim, idem ja večeras da gledam. Bili baš da gledamo. Baba Žika Šilovička i ja. Vratimo se nazad. Legli baba i ja tamo, baba kod televizora, ja malo pored. Odem ja u kujnu, rekao da pojedem, baš kesten pire. Ja ušao u kujnu. Oni sa zadnjih vrata ušli, jer Živa nema frižider, on ukopava u zemlju. Oni sa zadnjih vrata ušli, legli pored mog frižidera, otvorili ga, izvadili moj kesten pire i mažu se. Pa di si našao kesten pire, baš? Pa što ne uze boraniju? Eno je boranio od prekjuče, stoji na drugoj onoj polici i kaže, ne volim ahuneku, izazima gas!
Ajde, molim te, đubre pokvareno. Pa uzeli bi Sherry Paradise. Sherry Paradise, molim te lepo, koji mi čuvamo. Njoj on gura u pupak, raspizdi ponovo. To je stara koža, to je kao praćka. To izleti gore, on odmah uvati pazine. Pa znaš ti koliko košta Sherry Paradise? Kad ih je baba moja poterala metlom. Ma ajde, molim te, vi ćete tu. I sad ona hoće, ja njoj da plaćam karte da ide u bioskop. U ovoj recesiji, u ovoj krizi. Jes, Đoka u pravu. Sad otvori to sranje, sad ćeš tu da kucaš šta Dragan govori. Da vidimo kakvi su mu simptomi. A ja ću lično da se postaram da ga proverim. Jedan kroz jedan. E, sad ćemo da vidimo. Juna pota, Niko. Dragan Torbica, uvide krvel. Hođ van, Arpad. A ne mogu kad brzo pričaš, Arpade, samo sporo, brate mili. Gdje si? Došto drži, jel? Šta je? A šta ti je? Gripa. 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 Kucaj gripa. Pa znaš da smo izgubili od ličine? Da, da. Izgubili. Kaži mu da diše. Nek diše u slušalicu. Ajde, diše u slušalicu. Šta? Plitko ili duboko? Duboko, ali nek okrene glavu, da ne pređe na nas. Duboko diši i okren glavu, da kažem na drugu stranu, da ne ide u klice. Čuti, čuti. Neka kašlje. Ajde, nakašlji se. Jebeš ga, malo škripi. Pa jel imaš još nešto, da kažem, nekih tegoba? Jel, kako ti je mokrenje i to, inače što... Da. Često mokri, ukucaj. Da. Ma, imam i ja to, pa nije to strašno. Ne znam kako se na mađarskom kaže. Čepić i... Da. Aj. Proba s kamilicom. Ili s kamilicom. Dobro. Ajde, servus, Arpad. Servus. Kaže, boli ga glava. I sve ga kaže krozno. Kucavaj ti. O, cijelo ti ovo. Ma šta da ukucam, klasični simptomi gripa, ajde. Dobro. Ovo. Meni je i dalje sumnjivo. Ako i jesu klasični simptomi gripa, meni je i dalje sumnjivo. A dobro, zvuči stvarno čovjek bolestan. Sve nešto krozno, ko Branko Radičević, razumiješ ti?